Milomir je čovjek koji još uvijek pokušava da pronađe suštinu života. Jedan od tih načina je poezija kojom je počeo da se bavi još u osnovnoj školi. Počeo sam da pišem jako brzo, jako rano, mislim, relativno još u osnovnoj školi. Svaki 15 godina pisao sam neku pesmicu, znači, o svojim školskim drugovima, znači to izgleda naišlo na odjek i nakon toga sam sam usavršavao, znači, svoj rad, čitajući što više, znači, poezije i književnosti, generalno svih žanrova, obogaćujući svoj rečnik istovremeno. I došli smo onda do nekog koncepta mog stila osobenog koji je možda tek prepoznat kasnije. Vjerovatno je satira ono u čemu sam bio najbolji. Komentari o njegovoj pisanoj reči su uglavnom pozitivni i javljaju se ljudi iz njegove branše koji ga ohrabruju da tako nastavi, ali i da pokuša nešto da objavi. Samo prošle godine Milomir je napisao oko 500 pesama. Tamo gde se rađa zora u podnožju Zlatibora, gde pase stado belo, tu je moje rodno selo. Tamo gde se srpstvo čuva, rakijica meka kuva i gde ljudi žive zgodno, tu je moje selo rodno. Inspiraciju pronalazi u svemu, ali još uvek nije izdao zbirku pesama. Do sada sam napisao preko 5000 pesama, međutim, pojavom Facebooka, tek su te pesme došle do nekog pravog izražaja. Nadam se da će neko oslušnuti i vidjeti, znači, moj talenat. Smatram da bi bilo lepo da mi neko pomogne i da konačno uradim jednu knjigu pesama. Milomir se bavi poljoprivredom, od toga i živi, ali još uvek mu je neostvaren san da izda prvu zbirku pesama.